Jabuka dodiruje, pomorandža dodiruje, grožđe ne dodiruje. Aj probaj da shvatiš šta dodiruje, a šta ne dodiruje. Ovo je inače zagonetka, igra. Tako da pitaj me sad neka pitanja, da vidiš da li dodiruje ili ne. Jabuka dodiruje, pomorandža dodiruje, Pomorandža dodiruje, a grožđe ne dodiruje. grožđe ne dodiruje. Pa čekaj, ajde. Jabuka i pomorandža su otprilike slične veličine, ali tako? Pitaj me za nešto, šta god. Da li sok dodiruje? Sok ne dodiruje. Da li drvo dodiruje? Drvo ne dodiruje. Da li kanta dodiruje? Kanta ne dodiruje. Ne. Ne, Mislio sam da dodiruje sve što se završava na slovo A. ne. Da li lopta dodiruje? Lopta dodiruje. Da li elipsa dodiruje? Elipsa dodiruje. Znači sve to falusnog oblika dodiruje. Nema veze s tim. Šta dodiruje? Evo, kesa ne dodiruje. Flaša ne dodiruje. Ne znam, mene to vuče kao na neku tvrdoću, ali nije. Ne, ima veze s izgovorom. Jabuka, pomorandža, grožđe. Šta koristiš kad govoriš? Usne ne dodiruje. Usne dodiruju. Tako je, znači kad usne dodiruju jednu drugu, onda da ti dodiruje, a kad ne dodiruje, onda ne dodiruje. Dobra fora.